Pozdrav i dobrodošli u novi vlog, jedan jako brz, moram to da vam kažem, zato što će biti sniman samo danas. Uglavnom, ja sam u Madridu već nekih 10 dana, međutim imali smo goste, koliko god to čudno zvučalo. Išli smo i do Toleda, i do Segovije, i do Prado muzeja, svuda u Madridu, ali prosto to su neke stvari koje kao znam da neću dobro snimiti vlog, jednom bolje da ga ne snimam. Kupila sam milion stvari sad za proleće, posebno zato što mi već sutra krećemo na put koji će trajati čitavu večnost, ali danas imam neke sitnice da kupim neki poklon, da spakujem stvari, kupila sam i vakum kesi i tako dalje. Bukvalno vam ne pričam, ali kolima krećemo za Beograd. I tako da jasno mi je da će taj put trajati 7 dana. Kada smo dolazili ovde trajao je 3,5, s tim što smo na granici proveli 12 sati, ako se sećate, i svaki dan vozili 100 sati, došli mrtvi bolesni naravno, i spavali bukvalno gde smo stigli, znači užas. Tako da, sada smo napravili jednu rutu, jako lepo, i konačno, nije konačno, ali idemo u jednu novu državu, koja se nalazi između Francuske i Španije. Na Instagramu sada već idu story, sigurno, zato što mi već sutra krećemo i onda smo na različite mesta podelili svuda smo po 2-3 dana i odvojit ću to u različite vlogove, ali jedva čekam. Ali, zato danas imam 600 stvari. Ustali smo jutros rano, uzela sam rekao da uzem da isfotkam neke stvari koje sam imala da završim i da operem 65 mašina, zato što sve stvari koje sam kupila su sa etiketama i onda moram danas sve to da podelim, da se sve opere i moram da vam otkrijem, pošto ćemo ići u Provancu. U jednom momentu kupila sam takva šešir rozari, ludilo bukvalno, ali idem da popim kafu, da se malo sredim, onda ću da vam pokažem sve favorite, spremite se na jedan opušten, jako dug vlog, tako da nadam se da ćete uživati. Pre nego što krene haul, samo da vam pokažem grickalice, znači za put, sve je kao ultra healthy, vamo tamo, poješćemo u prvi sat vremena, verovatno, ali ajde da izdrži makar naredna 3 dana puta. Ovdje će biti kafe, vode i to sam završila. A ovdje sam sad krenula da ređem sve što sam kupila, tako da krećemo sa haulom. Vreme je za najveći haul što se tiče ovog proleća, neplanirano i dalje je mart, makar kada ja ovo snimam. Tako da, sada ću vam pokazati sve što sam kupila. Sad, spomenula sam da ćemo putovati, mislim da po ovom šeširu apsolutno možete da pretpostavite da je jedno od mesta Provanca. Ja sam to zamislila, znači tako sa ovim haljinama što sam kupila, prelepo. Uglavnom, ja sam pravila jednu, da kažemo, shopping pauzu, što ne biste rekli, ali od vlogmasa, znači to je neki, da kažemo, kraj decembra, do sada marta, stvarno sam kupovala neke sitnice, ne sjećam se baš šta sam snimala, ali kao, stvarno sitnice, ništa sad bitno, nešto sa Amazona što mi je bilo potrebno i tako dalje, to sam nešto testirala za TikTok, ali ovdje ću jako slabo. Sve sam pokušavala da ne kupujem toliko u Zari, već da vidim neke druge brendove, tako da pored Zare bit će i neke druge stvari, ali Zare prosto ima najviše jer su predobre stvari. Jedina stvar koju sledeću čekam, mada to je mislim tek u maju, jeste H&M nova kolekcija, tu se nadam da ću nešto lepo uhvatiti, ali kupila sam ono što planiram dugo da nosim. Šešir iz Zare, predivan, znači ovaj mislim da je bio najskuplji, bio je oko 50 eura. Svi drugi, mislim da vas ne slažem, ali nemam više etiketu, 40 ili 50, ne znam. Svi drugi su bili nešto jeftiniji, ali sam mi mnogo svidela ova mrežica ovdje. I kažem, ja sam to već zamislila, ću nositi za koji dan. Vidjet ćete to sve na Instagramu. Sad, isto tako, ova torbica, ja kad sam je videla. To jest, kod mene su sve periodi. Ja kada kupujem neke skuplje stvari, to je jedan period, onda se on završi, onda meni to se dosadi, pa ja mislim nešto drugo i tako. I već dugo razmišljam koju bih torbu voljela da kupim, a da će biti nešto što ću ja zaista nositi godinama. Ovo nije ta torbica. Mislim, Loewe generalno kao brand ima takve torbice i uvek ih gledam, jako su mi lepe, međutim nije nešto što ću ja stvarno nositi milion puta, prosto ovo je torbica koju ću da nosim na leto, koju sam isto zamislila uz ovaj šešir i predivne haljine, tako da sam i kupila, ovo je konkretno iz Zare, svude bila sold out. Našla sam je na kraju u jednoj jedinoj Zari, nekde Bogu iza nogu, ali jako mi se sviđa što ova, evo zapravo ću vam ovako približiti. Prvo što je mnogo dobro napravljena, jako je kvalitetna, inače i ova torbica, nema kome nije pitao, je takođe Zare, liči na Bottegu, mislim nije isti oblik, ali je ista ova zlatkasto boja, jako praktična, isto, izvinim se sad što prekidam, ali unutra imam ovo, da kažem, za novčanik i ovdje imam za jedan telefon, drugi telefon, kameru i slično, pošto meni najveći problem uvek, ja volim jako male torbice, a stvarno ja ceo život, poslednjih 5 godina imam biznis telefon, španski, italijanski, koji god, znači ta druga kartica i srpski. Ja nemam gde da stavim sve te telefone, prosto volim da sve imam kod sebe tada, tako da
Ova torbica je onako da kažemo sezonska, ali jako lepa i opet kažem mnogo mi je drago što je ovaj ovde materijal zakačen dole, tako da predivno. Ovu torbicu sam vam također pokazala, ovo sam kupila još pre Portugala, ali nisam tad snimala nikakve haul videa. E sad, neke stvari sam već stigla da operem, zato što rekla sam već da mi idemo sutra, znači opšte je ludilo u stanu i ja se čekam da završim ovaj video da operem ove nove stvari, pošto sam nešto danas kupila. To ćemo da otpakujemo sa sve etiketama ovdje kese. Znači, unapred se prosto izvinjavam na broj komada, ali šta se radi? Ja sam otkrila nov brend, u pitanju je Sfera, ja mislim da je to španski brend, tako su dobre stvari, ali dobre su stvari, liči na primjer na, bože kako se zove onaj brand, nije Orsay, možda Orsay, tako nešto, zatvorilo se kod nas. Ima prilično onako tetkastih stvari i tako to koje su za starije, ali čak ne ni ono lepo za starije, već, ali okej. Međutim, ja sam našla neke slatke stvari, nosim da je ovo bio dečiji onaj deo, ali meni se mnogo sviđa. Pogledajte, vidite, duksić. A sve su stvari, na primjer, cijene su H&M, Zara, znači nešto apsolutno okej, jer otkrila sam mnoge nove, da kažemo, španske brendove, međutim, neću da kupujem sada haljine koje su za događaje, bez da znam na kom događaju ću da nosim, jer ja kod kuće imam bezbroj haljina koje su tu, eto, kad dođe neka svadba, neki rođen, nije se desilo, stoje po 500 godina, no na kraju dosade. Tako da, kupujem ove svakodnevne stvari. Kupila sam ovaj duks i kupila sam majicu, zapravo kupila sam više stvari tamo. Nego da vam prvo pokažem ovo što je već oprano, ajde. Već sam se razložila, ali majica izgleda ovako. Na Texas mi se dopala i trebam da ih ne kupujem u brendovima svim koji imaju kod nas. Već volim tako na nekim random mestima, zato što kao ne može pogrešno da bude majica, 100% pamuk i to je to. Pantalone za koje ide malo zbrda zdola, znači za koje nema ko me nije pitao, nakon najnovije slike u pitanju Zara. Idite, znači manja veličina, meni je ovo 34, ja obično nosim 36, međutim sve što sam sad kupovala u Zari je XS ili 34, nisam smršala, istina, znači kijevi se, ja. Uglavnom 34, ovako izgledaju, zelene su i deluju i dalje su oversize, znači ovo su bile najmanje koje su postale, dole se ovako zavežu. I ja sam mislila kao, neću da kupujem kargo pantalone, to je trend koji toliko sam nosila, to je recimo 2015. da mi je dosadilo, a ovo mi je super praktično, kao sređeni ste, a udobno vam je, a recimo nikad nije udobno prosto u farmerkama, tako da retke su farmerke u kojima mi je udobno. Sve devojke znaju, znači ujutru vam je najravniji stomak koji postoji i čim pojedete nešto što je van ovih dijetalnih stvari, čim nekad se desi vodu da popijem pa mi se naduva stomak, prosto nije mi udobno. Ove pantalone su mi idealne za to i sam smjela Zarima bukvalno u milion boja. E da, u Oišu mi inače jedan od omiljenih brendova, ne znam kako, mislim uvek mi je bio cool i tako to, ali sad toliko stvari pronalazim koje su tako dobrog materijala, ja sad ne znam čak ni koji materijal, ja na svemu isečem etiketu čim kupim, ali stvari za trening koje su poput ovoga, mislim možda vam ovo neće delovati kao da je za trening, ali meni je eto za hodanje i tako dalje, jer kad izađete i kao ok, nije trening, ali planiram da pređem nebitno 8 km, logično ću se oznojiti. Ovu jaknu sam ostavila da vam pokažem, ovo sam uzela pre Portugala. Htjela sam da uzmem i farmerke koji su isti ovi kao denim, međutim ja sam ona osoba koja nikad taj tamni ne nosi. Prosto nisam se pronašla, ili je crno-sivo ili je svetlo-plavo, ali ovu boju nikad. Ali mi se jako svidjelo i praktična mi jaknica. Duše, ja sam se u ovoj jaknici smrzla u Portugalu, ali s obzirom na to da ide toplije vrijeme, mislim da je odlično i malo mi je drugačije, da nije ni bomber, ni Texas, nego eto nešto između. Sad sam počela kijam od prašine, znači osjećam, točnije čujem svoj glas koji mi se uopšte ne dopada. Gumice za kosu, ovo je sad iz H&M-a, znači koji izgledaju ovako, ja uvek imam jednu ovdje zakačenu, nije nešto najlepše i uvek kažem svima, znači kad izlazimo negdje uveče, kad se lepo oblačim, samo me podsjetite da skinem tu gumicu, zato što mrzim da ih vidim, ali stvarno su mi jako dobre, joj, a možda su bile 2 eura, tako nešto, ne znam, u svakom slučaju ovo je nešto da imam kao svoj u torbi. Zatim, kupila sam kupaće, kupila sam jedan i u Zari, jedan i u H&M-u i kao ove godine gledam na 5 sajtova i na Asusu i svuda da kupim neke jako zanimljive kupaće kostime, međutim onda sam shvatila nije stvar u tome da mi nađemo prezanimljiv kupaći, ne, nego da ja se sebi sviđam kako izgledam i da zapravo preko kupaća možete pronaći, znači gde god. Ovo je H&M, ovako izgleda kupaći sa strane. Ovaj donji je dublji, ali meni se sviđa gornji deo koji izgleda ovako. Tako da jako je lep, dopadaju mi se boje, nadam se da ćemo ovog leta pocrneti, ne previše nego ono
Taman, znate kada se malo uhvati boja, odmah se bolje osjećate, makar ja. Tako da kupaći izgleda ovako. Zatim ću da vam pokažem na kraju kada budem izvukla ovu celu kesu. Također, ja sam osoba koja u H&M-u obožava njihovu basic kolekciju za sve, ali za čarap posebno. Tako sam sad uzela ova 3 para, skroz random, ali mi se jako dopalo. Tako da malo da unesem neke boje, da nije non stop baš sve ono skroz basic. I također uzela sam ovu običnu bijelu majčicu. Što najgore, znači ovu majicu mi je prodala bukvalno lutka koja je stajala u radnji, jednako je bila ova majica i preko neka kao jaknica i farmerki. To je tako dobro izgledalo, onako ženstveno, lepo. Sad ću vam pokažem malo stvari, ne. Kogod je na TikToku, mislim da znate šta je ovo. Uglavnom, kogod prati, bože, ja uvek njeno Alix Earl, da, uvijek ime zaboravim. Kupila sam svetlo koje je svuda bilo rasprodato. Ja ideš što je bilo rasprodato, meni je skroz okej, neki influencer nešto okači, svi to kupe, ali sam onda počela da gledam videe ljudi koji su to kupili, koji su prezadovoljni. Tako da sam ja odlučila isto da kupim. Sad sam uzela ovaj drugi telefon. Znači, to bi trebalo ovako da se zakači. Ja ću kao luda ovo da radim. Pa zapravo može ovako. I gore ga palite. Ja sam ga napunila s tim što ga još nisam koristila. I ona se ovako snima. Testirat ću ja ovo za TikTok u svakom slučaju ili za Instagram na nekoj od te dve mreže, zato što ne mogu sad to i za YouTube da radim. Punite ga na punjač, utaknete u vaš i to je to. I ima također i plus i minus. I s obzirom na to da je još uvijek dan, sada mi ovo ne treba, ali ne znam da li se vidi, menjate boju ovog svetla. Sad ćemo mi to ugasiti. Njumova, mislim da se zove brand i ne znam koliko je koštalo. Možda 30-40 dolara, nisam sigurna. Da se vratimo na ove stvari. Sve sam lepo spakovala. Ali, ova haljina mi je onako... Ja sam to zamislila, polje lavandi, iako lavanda tek će da ja mislim cveta u julu, tamo u Provansi, nećemo tamo ni ići. Valensol, mislim se izgovara grad. Ja sam to sve predivno zamislila, međutim toga nema, pošto smo tek iz zime ušli u proleće, ali haljinica ovako izgleda. Jako je nezgodno sad ovo prikazivati, ali onako country stil. Sad, ja sam ovo sve kupovala, u glavi sam imala ovo putovanje, tako da su stvari u tom fazonu. I shvatila sam da napravim te stvari za put koje nisu basic, koje su ovako, hoću da kupujem samo pred put i to je to, zato što ja sam sigurna da imam neku sličnu haljinu, međutim, eto. Sljedeća stvar jeste ova haljina. Doduše, ovo ne verujem da ću nositi sada na putovanju. Više mi je ono nedeljni ručak, tako mi se dopada. Izgleda ovako haljina, vidite skroz odlično. Znači nije neki fashion, iskreno nije fashion, nego je više klasična prolećna haljina sa nečim što liči kao da je cveće, zapravo nije. I kupljena je i ova su kupljene u sfera radnji. Možda je glupo, ali nekako razvijam te stvari koje nosim u praktične svrhe i koje nosim na putovanje, kada se slikam, kada izađem u grad. Ovo je nešto, izašla sam ili na doručak, ili sam izašla sa roditeljima na ručak, ili sam došla kod mojih kuće na ručak, znači nešto tog tipa u svakom slučaju. I jako je praktično, pošto kada imate psa, ja nekako vikendom uvek sam u helankama, trenerkama i slično, zato što kako mi isprlja, ajde, nije to tako strašno, lako mi da operem i to, a kad su ove haljine, ne znam, onda prosto odlučim da ih nikad ne nosim, pa mi bude isto žao. Nevezano od toga. Imamo haljenicu, bože, suknjicu iz Zare. Da, ove nove stvari su sve uzane, znači ja ne znam koja je ova Nađa, ali hajde, to ćemo testirati sad ovo proleće. Nije me bilo na YouTube iskreno mesec i po dana, nešto sam ja snimala, ali ne toliko kao da pričam sa vama, ja vidim kako pričam da mi je to sve nedostajalo, tako da. Imamo ovu suknjicu koja izgleda ovako, jako lepo stoji, s tim što sam i ovo uzela XS i stvarno vam kažem, nisam smršala, tek treba da uđem u te moje pripremice lagane za leto, nisu zapravo nikakve pripreme, samo ona klasika, više se krećete, pijete vodu, hranite se zdravo i to je to, ali ova suknjica jako mi je lepa i nju sam do duše prala na ruke, zato što mi bio strah ovu mašinu ovde, stvarno nisam baš sigurno nju da mogu bilo šta da ubacim, tako da za pranje na ruke i samo sušenje bez peglanja, jako mi se dopada materijal iskreno. Sad, imamo haljinu iz manga koja da je bela, a dobro, ne bi se baš udala u njoj, ali nije lepa, hajde tako da kažemo. Ja sam našla inače ovakvu verziju, jo bože, ne znam koji je to brand, bila je oko $900 i uvek sam razmišljala kao, eto, jednog dana za nešto, lupom sa baby shower, nije ni važno, znači neki tako događaj gdje se nosi belo, jer se me nekako ne nosi belo toliko često, uvijek bih nosila to. To je kao ta ruffle dress, ako se tako izgovara. Kada vam ovako pokažem, možda nije ništa specijalno, tako lepo stoji. Znači,
predivno. Nego ovdje nezgodno, niti imam neko sad ogledalo, niti ima praznog zida, znači nigde nema praznog zida, da bih ja sad mogla da snimim ovih 600.000 stvari da vidite try on, ali ja se nadam da kada vi ovo gledate ću ja već biti na putu u Provansi, da ću makar ovo haljinu slikati, ako će mi biti žar, želim da je nosim na neke događaje ovog leta. Ona je iz manga, bila je poslednja koja je ostala u Madridu, znači ne svijete, ja sam u 60 manga otišla, osjećam sad sledeće nedelje će biti restock i bit će tačnije u svakom, ali ima verzija cvetna, neka zeleno-žuta i ova ljubičasta. Meni se ljubičasta mnogo dopala. Ja sam nju uzela, nebitno, sad neke fore potapati, tako to ne bi li ona bila čista da ja mogu da je nosim. Međutim, na nekim delovima ima neke tačkice, verovatno od nečeg pudera ili ne znam ja čega, nego moram da vidim kako da ja to operem. Ne verujem da sme u mašinu, to ćemo tek vidjeti. Ali jako sam bila srećna kada sam je kupila. I ona je bila, za nju sam zapamtila cenu nešto oko 90 €. Zatim od basic stvari iz Zare, da li mi treba, da li mi ne treba, ovo je nešto što ja nosim leti. Crna majica, ajde, nije obična, ali ona za svaki dan. Imamo sada laneni, kombinezon iz jednog dela. Nema smisla da ja ovo vam pokazujem, ali ajde pokazat ću vam, čekajte. Ako ima još uvijek na aplikaciji vidjet ćete sliku, ali crni laneni ima ovako ovaj kaiš isto, pogodite. Ja koja ranije uopšte nisam nosila ovo iz jednog dela, jako mi se svidjelo kako izgleda prosto na meni. Isto je veličina bila jedna manja, znači 34, i ići ću uz ovu torbicu i uz ovaj šešir. Opet, ja to zamislila, možda bude kišće sledeće nedelje, to, znači, ne mogu trenutno da znam, ali mi se jako dopalo i nadam se ću ga nositi, znači, ne samo na ovo putovanje, nego tokom leta. Ja sad imam dosta nekih sitnica, tipa ovako kao kape iz nekih radnji, tako to, ali to je više, bilo mi je hladno, usput kupila sam, to je sve nešto 2-3 € na Alehop radnje i slično, to vam neću pokazivati, međutim, ne znam šta mi bi. Ali sam rekla sebi, Nađa, ovo nećeš da propustiš. Sad da vam pokažem prvu boju. Dunja je crkla od smeha. Svi drugi koji su vidjeli snimak ovoga kako se ovo trese na meni su crkli od smeha. U pitanju je radnja sfera. E sad, ja sam prvo mislila da je ovo kombinezon. I kao, hajde da probam, međutim nije i na kraju nisam uzela tu gornju majicu jer je previše ove boje. Znači, ja ne znam kako neki brandovi naprave toliko dobru stvar i jedno skroz promaša boju. Jer recimo da je ovo napravljeno u nekoj roze, u crnoj, odmah bih kupila bilo koja. Za ovo sam se razmišljala pola sata i rekao posle, neću da razmišljam. Jako je cool, jako je efektno uživo. U pitanju su pantalone koje kada ih obučete, bože kako će ovo da izgleda, ne, zamislite sad da je ovo moja noga i ja sad kao igram i tu se ovako tresem. Gore na neku možda crnu ili belu košulju ili neki, bože koliko sam prašina podigla ovo. Najbolje što ja stvarno nisam prehlađena, nego ovo je stvarno od podizanja prašinčuge, znači katastrofa, u svakom slučaju. Ovo je inače sigurno teško, pa od 2 naviše, zato što su ove rese prilično teške. Iste su one kao za zavezu, znate ono kada visi. Boja je onako, ali eto ja se nadam da ću u jednom momentu ja to kombinovati, kažem gore uz neku košuljicu, nešto, jer jako lepo stoji, onako jako efektno. Inače to sam kupila dan kada sam išla na flamenko, tako da sam prosto bila u tom fazonu sa tom inspiracijom. Ja vam predlažem, znači, da testirate sebe. Jednom dodete u shopping popodne, kada ste već jeli, ručali to, izaći ćete kao osoba najnesrećnija, najnezadovoljnija, makar ja pričam o sebi. Ja sam tako otišla, mi smo prošle nedelje išli na Running Sushi i to mi je oni sushi gde se najdete kao da sutra ne postoji, znači stomak kao trudnica, sve super. I ja odem u Zaru da isprobam stvari ove iste sa letu i dođe mi da plačem. Ali ne da plačem zato što kao ja sam nezadovoljna svojim izgledom, blablabla. Ne, samo prosto ja sam u svojoj glavi zamislila to drugačije i to je to. Ništa nisam kupila. Lažem, kupila sam šešir tada, to je jedina stvar koja mi je bila kao super. I bila sam u fazonu kao, pa neću više kupam ništa što je uzano, oversize, vraćam se na to i to je to. Jer to je nešto koje se ja osjećam najudobnije, najčešće se hvatam za te stvari i kao, stvarno mi toga treba najviše. Ove uzane haljine, kad se desi, kad se ja osjećam dobro i tako to, jer meni je sve jedno na kraju dana što će neko drugi da kaže kad me vidi, ako se ja osjećam neudobno, ako ja non stop nešto povlačim, uvlačim stomak, ne mogu, stvarno, previše kratak ovaj život, previše želim da uživamo na nekim događajima, u nekim danima i neću da razmišljam o tome da li mi se podigla suknja ili mi se providi donji vrš. Ali, da sam danas ja otišla, jutro sam rano ustala, to sam vam se možda i snimjela, ne znam, i rekao, ajde da se ja malo prošetam, pošto nam je Zara bukvalno tu jako blizu, i onda sam taman otišla do prodavnice, kao, kupi mandarine, kupi jaja, ne znam nije šta, i ajde se vratim do Zare, i svratila ja, i na kraju izašla iz kese,
ne iz kese, bože, nego sa ovolikom kesom. Bitno da sam ja kupila 2 čokoladice i nisam isto ubacila u ovu kesu. Ups! Ajde prvo da vam pokažem ovaj kupaći, s obzirom na to da je krenulo to vreme da se kupuju kupaći kostimi. Uglavnom, nije još spremno ovo Summer Body, ali veličina je na kraju XS. Znači, slučajno ostala je ta veličina, kao ajde da probamo pa ćemo da vidimo. Meni se čini da se njima malo poremetio taj kao sizing, zato što je bio trend sve oversize, jer, kažem, ja sam neko ko je stvarno mnogo, znači kogod me prati se seća i S, i M, nikad XS nešto nisam uzimala, posebno ne XXS, znači to mi je već ono neka greška u pitanju. Ali, dopao mi se ovaj kupaći, da je bio crni još bi bio bolji, ali nema veze. Sladak je, lepo seče i eto, meni se dopao, nikad pre nisam kupila inače kupaći kostim u Zari, ali preko ajde da probam. Zatim, ono što sam uzela, ovo nije workout set, ovo je nešto što ja planiram da nosim kao po kući. Uglavnom, izgleda ovako. Delo je kao Helenke za decu, znam. Ovo nisam ni probala, tako da se ja jako nadam da je ovo dobro. Ja ću ovo posle da operem, samo da ne pusti boju, već vidimo ludilo. Uglavnom, ovako izgleda donji deo kao taj neki shorts i ovo je to. Ja sam neko ko ovo ne voli da nosi prosto napolje direktno, ali možda sa nekim velikim duksem preko, nekom košem ili tako nešto bi mi bilo okej, ali kažem, prosto nisam neki fan. Inače, cena ovoga je sve 10 € ovo i mislim da je i ovo isto. Ne, ovo je čak 8, tako da super stvar, to me jako mrzalo da probam, ali ono što sam probala, ova, znači ko je viši od mene? Mislim, ko je niži, ali prosto vam se dopada kako on stoji. Imate set, ova bela predivna košulja i imaju kao bermude, ali su široki, zapravo neki dugački šorc. Međutim, mene to skrati, ja izgledam kao mali bodybuilder, prosto to ne izgleda kako treba. Ali ako ste viši, mislim će vam predivno izgledati. Uglavnom i ovo, ako naručujete online, uzmite isto manju veličinu. Zatim, imamo jednu haljinu koja je ludilo, ali ja ne znam gde ću ovo da nosim, zato što se zadnjica skroz providi. Sad, to ćemo objasniti. Znači, vi obučete ovo, što je kao body i zakopčava se pozadi, koji prosto kao i svaki body bude neka polutanka, a ovaj ovde materijal je providan. Sad, nije da se toliko vidi, ali nije nešto u čemu bi se ja osjećala sad prijatno, baš da idem da se šetam po gradu i tako dalje. Ne znam što da vam kažem, to ću još da vidim šta ću. Mislim, kao uvek možete da nosite ispod neki short, steznik, bokserica, otkuda, ali vidite da je ovo providno. I onda ide ovaj body koji je ispred. Mislim, to je sve spojeno, nego sam ja to isprobavala, pa je zato sve ovako izgledno. To je jako lepo stoji, da kažem, predivno. Ali vidjet ću još kako ću tačno ovo da nosim. Ono što sam uzela u 2 boje, znači ovo je brown, ovu sam isprobavala, jako sam žurila, tako da ništa nisam izvrnula kako treba. Ali uzela sam ove obične haljenice, crne i brown uzenu. Opet kažem, nije nešto što sam ranije kupovala, ali je bilo 9,95, znači kao i onaj shorts. I rekao, hajde što da ne, koristit će mi ovde, posebno zato što očekujem da će biti jako toplo, s obzirom da sada ja u martu već ovdje idem u duksu. Jako sam srećna zbog toga, znači jako sam želela toplo i lepo vreme, tako da uzela sam te 2. I ovo je zapravo možda i najbolja haljina, koja nije imala u manjoj veličini, ima samo SML, ali mi se jako dopala. I evo kako izgleda, naravno da ništa ovako vidjeti nećete, ali je skroz duga, tačnije meni dođe bukvalno do članka, sad naravno vi to možete podizati i spuštati, jako lepo izgleda i meni se jako dopada. I to je to, zapravo ne, nije lažem, imam ovu majicu, samo sekund, nju nisam probala, mislim da ovako ide. Znači zapravo da ide ovde ovako se provuku ruke i da će jako lepo izgledati. Sad, pošto imam jako malo vremena, ja sad idem da operam sve što se oprati može, bukvalno sve, zato što sam ja u Madrid sada došla samo sa malim koferom, tako da je cilj oprati sve i nekako to sve isto sušiti, a da ne poludim ni ja ni komšija od ove veš mašine. Bože, ko se seća početaka, znači ne znam da li su ljudi svesni, mislim ja prva nisam svesna da pre, meni delo je kao juče da smo prvi put došli u ovaj stan i da sam ja ono učila kako se pali bukvalno mašina, međutim nije to slučaj, prošlo od tada pa više od 6 meseci. Tako da, idem sad sve ovo da operem. Ja se iskreno nadam da će se sve ovo, ima rok večeras do ponoći da se osuši, kako ne znam, ali moram. Ove kupaće kostime mislim da sad stvarno neću koristiti, zato što čak ovi hoteli neki koje smo bukirali koji imaju bazen prosto previše je hladno za to.
I sviđa mi se kod ovog Zarinog, zato što ovo možete da izvadite, tačnije ove metalne delove i onda lepo operete u mašini. Stvarno ne moram da se bakćem sa tim stvarima. Tako da, za sad je to. Ja vam pokazujem ako imam još neke zanimljivosti. Ovaj video, bože koliko dugo traje, ali prosto eto ja sam se malo raspričala, a i kupila sam iskreno previše stvari za sada, ali opet kao ne previše ludih da ih neću nositi. Ovo zlatno, razumem vas, sigurno ćete mi reći Nađa, gde ćeš to nositi, ali naći će se prilika. Inače, ne znam da li je drugi, ali ja stvarno, mislim, znam da je lakše zakačiti s ovim, ali ja stvarno ne mogu ovo da pratim. Da li mi ispada, da li mi ne ispada. Tako sam jednom slučajno sebi isekla i ovu bretelu, ali sada to nije slučaj. Tako da, to je to što se tiče hola, makar za sad. Pokazivala sam na storiji ove pop figurice, kutije sam sve sad povadila, znači pogledajte kako su cool. Jako su dobri, tako da jedva čekam da nađemo i način kako ćemo da ih stavimo, police da nađemo isto sve druge. Mislim kako kupovat ćemo na putovanje na Mag, da mi se šta dopadne. I isto tako u Segoviji sam pronašla ovaj čaj, 3 različita, jedan je zen, jedan je Zulu, jedan je recimo relax, tako nešto, bukvalno sam presrećna.